Racionalne vesti. Racionalne vesti. Jedine prave vesti. Prave vesti. Dobar dan, ja sam Branko Topalović. Moje ime je Uroš Bogdanović, a ovo su Racionalne vesti. Da se treba zapitati kuda vodi ovo društvo, svedoči i vest koja je danas pristigla u našu redakciju. Danas je jedan naš sugrađanin ničim izazvan ujeo psa. Dobro ste čuli, ujeo je psa. Naš reporter Branko Topalović je na licu mesta. Čekaj, što ja? Ajde, Topaloviću, stalno se izvlačiš. Furej, jesi stigo? Poštovani slušalci, evo me u bloku 37a, sa mnom je gospođa Hadži Đukilić, čiji je muž pre pola sata ujeo psa. Dobar dan, gospođo. Dobar dan. Izvinite, još sam malo uznemirena. Ma šta si ti uznemirena? Ja ovde pljujem dlake pola sata. Izvinite još jednom, ne znam šta mu je. Vezala sam ga za banderu. Ne bojte se, bezopasan je. U redu je, gospođo Hadži Đukilić. Kažite nam, kako se sve to desilo? Ma iz čista mira. Ne znam šta mu bi. Ma Đukela jedna. Dođem ispred vlade. Dobro, mislim, kako je došlo do toga da je vaš muž ujede psa? Pa ja sam, kao i obično, posle ručka izvela svog muža u šetnju. Ma šta si ti mene izvela? Miran, uzazi, ne pomeraj se. Đukelo jedna, ne obraćajte pažnje. Dakle, šta se desilo? I onda je on ugledao psa lutalicu. Istrgao mi se iz ruke i ujeo ga. Neverovatno. Ma ne znam šta mu je bilo. Obično je miran kad ga izvedem. Odem do dragstora, pustim ga da se, olakša, obavi svoj posao. On tu stuče jedno pivce s nogu, ja ga privežem za drvo dok odem nešto da pazarim, ali danas... Hvala lepo, gospođo. Evo, popričat ćemo i sa vinovnikom, čovek koji je ujeo psa, gospodin Hadži Đukilić. Izvinite, kažite nam, zašto ste ujeli psa? Pa zato što mene pas nema zašta da ujede, pa moram ja njega. Vi novinari, vi ste najviše krivi, samo podgrevate, dodajete ulje na vatru. Ali, gospodine... Umesto da raskrinkavate barabe, sram vas bilo, vi ste krivi koji oni. Moja ruka, šta vam je? Napustite mi muža, šta tu radite? Pa on je mene ugrizao! Ma gde mi je kišobran? Ostavi mi muža, barabe! Pa nemojte držkom! Sram vas bilo! Idemo, Milenko! Miran kad kažem, noga! Eto, poštovani slušalci, danas izgleda najviše ujedaju oni koje ni pas nema za šta da ujede. Studio! Što mi drago, kad gura nos tamo gde mu nije mesto. Poštovani slušalci, bile su ovo Racionalne vesti.